Imali smo sreću da sa partnerima učestvujemo u ovom projektu. Naše aktivnosti se odvijaju po planu, onako kako je predviđeno znači, projektom. I uglavnom reći ću koje su aktivnosti koje su pripale organizaciji Novitas. To je pre svega izrada web sajta trojezičnog, to što je rekla Ivana, znači engleski, bugarski i srpski. Zatim pripala nam izrada studije o migracijama mladih sa ovog područja, što je jako interesantno i ovo se prvi put radi. Zatim ovaj vidljivost, celokupna vidljivost projekta je pripala Novitasu. I radimo priručnik koji će služiti mladima da što lakše uđu te poslove ovaj biznis. Ono što je takođe važno je da smo ostvarili jako dobru saradnju sa partnerima. Hvala im i eto, imate neko posebno pitanje. Budžet projekta za Novitas jeste 40.176 evra sa 15% sopstvenog učešća.